Zdravo svima! Podvarak je pravo zimsko jelo. Može se praviti sa suvim mesom, rebrima, slaninom. Može da bude i bez mesa. Ja sam sada napravila podvarak sa svežim mesom. Podvarak možete spremiti na više načina i svaki je odličan. Vrlo se jednostavno priprema, tako da ga i početnici mogu spremiti bez problema. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Sada krećemo sa prvim delom pripreme. Na zagrejanoj masnoći stavljam sitno iseckani praziluk, posoliću ga i dinstaću dok ne omekša. Evo, već je omekšao i sada ću dodati meso iseckano na kockice. Ovo ću sve lepo sjediniti da se lepo izmeša meso sa prazilukom. Poklopit ću posudu i ostavit ću da se dinsta. Posle jedno 15 minuta ja ću začiniti meso po biberiću. Vrlo malo ću posoliti, to vodite računa zbog kupusa koji može biti i slan. Dodala sam malo slatke začinske paprike, lovor i dolila vrlo malo vode. Nastavljam sa dinstanjem, sigurno još jedno 15 do 20 minuta. Posle 15 minuta, evo vidite, već meso je i promenilo boju, sada dodajem kiseli kupus. Dodat ću onoliko koliko može da stane u ovu posudu. Vodite računa, probajte kupus pre nego što ga pripremite, da vidite da li je kiseo ili možda slan. Ja obično stavim da odstoji malo u vodi jedno sat vremena i onda ga isperem i bude stvarno odličan. Sada ću da izmešam kupus sa mesom. Kada sam izmešala, dodala sam još vrlo malo vode. Vodite računa da malo ima tečnosti zbog dinstanja, ali nemojte preterivati sa vodom nikako. Sada ću ostaviti sigurno jedno pola sata da se ovako fino dinsta uz povremeno mešanje, jer kupus mora malo i da omekša. Sada sam dodala i 2 do 3 čena, zavisi kako volite, belog luka. Beli luk stvarno daje jako lep ukus podvarku. Sve ću ovo lepo izmešati. Evo, sada je kupus lepo izdinstan i sada ću tek uključiti rernu da se greje na 200 stepeni. Dok se rerna bude grejala, ja ću da još dinstam ovaj kupus. Ja ovde imam pripremljeno 100 g kuvanog pirinča. Ponekad volim da dodam i malo pirinča u podvarak. Vi sami odredite koliko ćete dodati od tih 100 g.
Ovaj pirinač stvarno daje jednu finu notu, podvrku, ublažava kiselost ako je slučajno kupus malo kiseliji. Stvarno upotpunjuje celo jelo. Probajte ako niste do sada. Evo, sada je spremno i za rernu. Sada je nastupio drugi deo pripreme, a to je pečenje u rerni. Evo, ja sam ga pekla sigurno 45 minuta. Nadam se da vam se video i recept dopada. Probajte obavezno. Oduševit ćete se. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav do narednog videa.